juče u Nišu održana svečana akademija povodom obeležavanja dana Ekonomskog fakulteta u Nišu. I ja i moj stručni saradnik smo bili gosti na toj akademiji. Akademija je bila prigodnog tipa. Između ostalih tačaka na akademiji bila je i dodela nagrada najboljim studentima Ekonomskog fakulteta. I meni je bilo zadovoljstvo i čast da budem u toj akademiji, zbog toga što su dve naše bivše učenice bile nosioci tih pohvalnica. Konkretno, učenica naša bivša, Anđela Đorđev, je dobila nagradu za najboljeg studenta druge godine na fakultetu, a učenica Aleksandra Zdravković, najbolji student četvrte godine. Tako da smo bili ponosni, nama su posle prilazili profesori fakulteta, gde smo dobili niz pohvala na račun naše škole i naših viših učenika.